Nisam bre ja ljubomorna na tebe, je to kao na lokalnu vešticu. Pa ne razumem kako si to ljubomorna. Ti znaš da tvoj otac i ja... Kako brana, ne shvataš? Ljubomorna sam na ženu u tebi, pogledaj na što ličim. Pa taj nosati kretan od mog oca. Nije našao za shodno ništa bre drugo da mi ostavi da reprodukuje sem tog nosa. Dobro mi ovdje dlake sve rasisama. Ljubo, meri se s mesta, nemoj tako, nemoj. Na tom tehničkom fakultetu za sve 3 godine nije se našao jedan serunja da me pošteno prodrunda da... Pa to su ti drugovi. Ma boli dupe mene za drugarstvo. Mlada si, zdrava si, da. Imaš vremena. Kad sam bila mala, svi su govorili nesrećna si, u pubertetu si. Kad izađeš, sve će biti u najboljem. A ja sam verovala da će sve biti u najboljem kad ja porastem. Iako su svi na ulici vikali nosonja, nosonja, A posle porasteš. Porastu ti sise i šta? Šta iskopam tamo iz rupe nekog mangupa, šta? Pa mu se da. Ili mi smo kao ortaci, super, pilule i to. Sve je bre, Ana, sranje. Potpuno sranje. I muškarci su sranje. Sve je sranje. Kako ti ono kažeš? Coca-Cola i osmeh. Branka. Ana, ti stvarno ponekad umeš da sereš me, majke. Trudim se. Ma, ti si jedan genij, iz genija znaš. Priznaj veštice, priznaj da ti se sviđa moj matori, priznaj. Divan čovek, nosat čovek.